E da, dobar dan, poštovani gledalci, još jednom bio je to kolegijum, a mi nastavljamo sa našim jutarnjim programom i sada govorimo o jednoj jako važnoj temi, a to je vršnjačko nasilje. Neki kažu da su nam deca dobro i da su dobra, neki kažu da je problem u nama, da mi grešimo, ali, nažalost, rezultat govori da malo, pa u pojedinim osnovnim školama imamo problem sa vršnjačkim nasiljem, gde je uglavnom jedno dete žrtva, drugo nasilnik. Ima i oni koji kažu da ne bi trebali nikoga da nazivamo ni žrtvom, ni nasilnikom, ali šta možemo kao društvo i šta su naši dalji koraci da se ovome podhitno stane na put? Danas razgovaram sa psihologom, Branka Tišma je sa mnom u studiju. Tu je i jedna gospođa koja je mama prebijene devojčice i čućemo njenu priču. Njeno ime je Milica Savatić, a putem Vajbera razgovarat ćemo i sa pedagogom, sa gospođom Marijom Ranđelović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Marija. Marija, dobar dan i vama. Nadam se da nas čujete. Za društveni. Pre svega želim da kažem da je veoma važno da se na današnji dan govori o ovoj temi, s obzirom da je danas Svetski dan deteta i mislim da treba da čujemo i ovu drugu stranu zapravo vremena u kome živimo. Da, dobrodošli u naš program, ostajete sa nama i nadam se da smo svi saglasni. Volela bih prvo da čujemo priču, da čujemo šta se dogodilo tog 2. novembra, je li tako? Milice, dobar dan još jednom. Dobar dan. Na samom početku nam recite kako je dete sada, nakon operacije, onda nas i uvedite u sve ono što se dogodilo. Da, Sara se sada oporavlja nakon što je izvadila tampone iz nosa, znači može da diše i mnogo bolje. Tokom same operacije i pre i posle je bila u prilično lošem stanju, pogotovo što su i tamponi ometali disanje, samim tim i način ishrane i gde je dete isključivo imalo potrebu za spavanjem. Sada polako kreće na bolje s tim što ona i okolina mora da pazi na fizičku aktivnost, da se kloni bilo kakvih nepredviđenih okolnosti, da se neka povreda ili bilo šta ne ponovi. Da. Šta se dogodilo tog 2. novembra? Sara je bila u školi. Da. Nastava se završila, jel? Nastava se završila, oni su bili druga smena. Znači, neposredno posle poslednjeg časa deca su izašla ispred škole. Kad kažete ispred škole, mislite i dalje su bila u školskom dvorištu? Nisu bili u školskom dvorištu, nego su bili odmah ispred školskog dvorišta u parkiću. Te se zatim, znači, oni su se igrali, nekolicina dece, i igrom slučaja, dečak koji je nasilnik je prišao Sari, mojoj ćerci, da je sklonio druga da se oni više ne bi igrali. Nakon toga je on šutnuo Saru u nos, prilikom čega je Sara pala i počela da krvari. Sva deca, osim nasilnika, su joj prišla da joj pomognu. Sara je u tom momentu plakala i pozvala nas kao roditelje. Nakon toga mi smo otišli... Ko vas zove? Kako vi saznajete šta se desilo sa vašim detetom? Jel ona ima mobilni telefon kod sebe? Ima mobilni telefon, da. Jel vas ona zove da vam kaže gde je i što se dogodilo? Zvala je da kaže da se dogodilo nasilje, da je dečak povredio. U tom trenutku je i krvarila i plakala i bila je povređena fizički i nije bilo sve jedno. Znači, ona je pozvala nas kao roditelje da dođemo po nju. Nakon toga mi idemo u Tiršovu na pregled. Doktori iz Tiršove po službenoj dužnosti zovu policijsku stanicu da obaveste o slučaju vršnjačkog nasilja. Zatim, nakon toga, doktori su je pregledali. Nije mogu da se ustanovi na osnovu pregleda o čemu se radi. Nama je trebao radiološki pregled i mnogi drugi pregledi koje smo prikupili 7 dana. Nakon toga, kad smo sve prikupili, ustanovljeno je da je došlo do preloma nosnih kostiju i da je potrebna operacija. Operacija je zakazana za 9. novembar, gde smo mi takođe prikupili papire da bi bili primljeni u bolnicu. Sara kao pacijenta, ja kao majka pratilja, da bi bila u svoje dete. Mi smo 9. i primljene, operacija je odmah urađena, sve, hvala Bogu, prošlo uspešno. Sutradan smo pušteni iz bolnice, znači Sara nije mogla da diše niti da jede i dalje upravo zbog tampona, dok god oni nakon nekoliko dana nisu izvađeni. Nakon toga i dalje imala potrebu sa spavanjem jer je sve to uticalo na nju
dok nije krenula polako da se oporavlja. Sada je mnogo bolje, ali mali otok još uvijek postoji. I na zadnjoj kontroli koja je bila u petak nam je rečeno da dete može da se vrati u školu, ali da izostaje sa nastave fizičke aktivnosti i da se pazi. Znači, tu mora da pazi i ona i okolina da ne bi došlo do povrede, ne smije ni da se igra loptom, niti bilo što sliče. Da, mora da zaštiti sebe u potpunosti. Da. E sad, ono što ste vi meni rekli kroz telefonski razgovor, kada smo se pripremale zajedno za ovu temu, jeste da Sara od prvog dana svoje osnovne škole ide u odeljenje sa dečakom koji je njoj naneo povrede. Tako je. Da ste vi u ovom periodu, nakon što je vaše dete povređeno, prosto se raspitali i saznali neke situacije gde Sara nije prva žrtva njegovog nasilja. Tako je. I ovo govorim namerno da bismo objasnili ljudima da se ne radi o slučajnoj povredi. Da nju niko u igri slučajno nije udario. Već je ta povreda bila povreda sa namerom. Upravo tako. On je s namerom došao, šutnuo svoju drugaricu, predeo lica, odnosno nosa i naneo joj teške telesne povrede. Je li tako? Tako je. Znači, nije bilo slučajno, bilo je namerno. Znači, kada smo bili drugi osnovne, ta isti dečak je jednom dečaku bukvalno zatvorio oko, gde je on bio nekoliko dana, možda čak i nekoliko nedelja zatvorenog oka sa modricama. Međutim, ni to nije jedini slučaj ovog dečaka. On nekoliko godina unazad, već prošle godine, je ošamario jednu devojčicu. Takođe je jednom dečaku zavrnuo ruku. Međutim, ovaj kao dečak je uspeo da se odbrani da ne bi dobio batine od istog dečaka. A recite mi, šta je škola rekla? Nemili događaj se nije dogodio u školskom dvorištu. Nije. Nije se dogodio u samoj školi. Nije se dogodio tokom nekog časa. Da. Ali da li je škola obaveštena? Da li ste vi kao roditelj pozvali školu, razrednog starešinu i objasnili šta se dogodilo? Da, ja sam, dok smo bili u bolnici, tokom operacije, pošto su svi pacijenti ujedno i Sara koji su operisani spavali, izašla na hodnik i pokušala da budem što tiša, da ne bi ometala njihov odmor. Jedno 50 poziva sam dobila od roditelja kao podršku. Takođe mi je direktorka zvala i rekla mi da se to desilo ispred škole i da oni nemaju nikakvu odgovornost što se tiče toga. Jedino što ja mogu da tražim od osiguranja koje smo platili, odštetu za povredu. Da. Dobro. Ono što takođe moram da kažem, jako je bitno da se samo dan posle incidenta sa Sarom desio napad istog dečaka koji je pesnicom udario jednu devojčicu u lice i takođe je jednom dečaku pretio po nacionalnoj osnovi da on ima oružje kod kuće i da će da ga prebije. Međutim, ni tome nije kraj. On je još jednoj devojčici rekao ti si sledeća. I rekao da ima jedan spisak gde on planira da donese pištolj, oružje ili šta već iz kuće i da ih sve poubija. Znači, deca su u ovom periodu i deca i roditelji su vrlo prestrašeni. Naravno, i ja, pogotovo kao majka devojčice koja je već preživela tešku telesnu povredu. Kako se vi sad osjećate kao majka koja će ponovo to svoje dete spakovati i pustiti da ode u istu tu školu, u isto odeljenje, od istog tog dečaka? Znate kako, ja imam izuzetan strah. Znači, svih ovih dana i nedelja. I meni je prosto neverovatno da se ona vrati, to jest ona mora da se vrati na nastavu i želi da se vrati, da se druži sa drugaricama, ali prosto mi je neverovatno i veliki mi je strah da Sara i nasilnik budu u istom prostoru. Jasno. Gospođa Tišman, možemo vas da čujemo? Pokušavam sada da u svojoj glavi nekako izračunam šta je veći stres za dete. Da li ovo što je preživelo ili taj povratak u okolinu gde je taj dečak koji joj je to sve napravio? Kakav će povratak biti u školu, u sredinu u kojoj se desilo nasilje, zavisi od svih učesnika. Znači, i od toga kako je dete zapravo i u porodici pripremljeno za to, i od toga kako je škola pripremila i odaljenje za njen povratak i sve one koji su uključeni direktno u nastavu sa detetom.
znači, devojčica izostaje jedan duži period iz škole, treba da se vrati, treba je podrška i socijalna, znači treba i učenici razredne starešine i nastavnici koji su u kontaktu, trebaju da pripreme učenike da će se ona vratiti i da nekako olakšaju to. Tu su se sada umeđu vremenu, kad se desi jedan slučaj, nešto kad se dogodi neprijatno, incident, tuča, povreda, bilo koje vrste, psihička, fizička, emotivna. Tu ima ono mnogo onih dešavanja i komentara šta je bilo, ko je u pravu, ko nije u pravu, ko je... Jako je važno da dete dođe u sredinu koja će je prihvatiti, koja će razumeti njene emotivno i socijalno stanje, koja će biti sposobna da je podrži, da je prihvati i da je podrži dalje. To je taj emotivni deo i taj socijalni. S druge strane, škola treba da napravi plan kako dete da savlada gradivo koje je propustila u školi. Jer, znate, škole sad imaju vrlo jasno definisano koliko ocena, koliko nastavnici zapravo stalno se trude da u vremenu u kojem je zadato obezbede sve te ocene sa učenicima. Recite mi, je li prioritet sad to gradivo? Pazite, nije prioritet. Nije prioritet gradivo, ali dete mora da ovlada onim što nije imalo priliku da ovlada u direktnom kontaktu. Ona ne samo da nije bila u prilici da prisustvuje nastavi, ona je imala druge poteškoće koje su, evo, spavala je po ceo dan, na primjer, koje su je sprečavale da se uključi u taj neki normalan životni tok, uobičajeni životni tok. Znači, sve to treba sada polako pripremiti. Da je par dana bude tu, da bude prihvaćena, da bude prihvaćena i od nastavnika i od učenika, da ne bude neprijatnih komentara ili već šta, i da se bude predosetljiv u smislu pravljenja plana kako dete da ovlada tim nekim gradivom koje je prošlo. Prosto ne samo zbog ovladavanja gradiva, nego da se ona uključi u taj ceo proces. Znate, jako je važno... Da se vrati na staro. Jako je važno to uključivanje u redovne tokove. Da ne bude da se osjeća... Znate, vi 3-4 sedmice niste učestvovali ni o čemu i dođete kao potpuni stranac u nekom trenutku. Mnogo toga se izdešavalo. Znači, sve to treba pažljivo pripremiti, dogovoriti i prosto i nastavnici moraju biti spremni da odlože ono što je provera gradiva, ono što je procena znanja, kad je ona u pitanju ili kad je povređen ili bolestan učenik kad se vrati na nastavu, da prosto to ne bude, da ne bude još jedan pritisak na dete i još jedno nepovoljna situacija. Da. Gospođo Ranđelović, volela bih da čujem i vaš komentar na sve ovo što smo čuli. Gospođa Milica Savatović je ispričala svoju priču, odnosno sve ono što je njeno dete preživelo. Kako stati na put vršnjačkom nasilju? Ja sam rekla u najavi da neki kažu da su deca dobra, da su dobri kada govorimo o njihovom ponašanju, da je problem u nama, odraslima, roditeljima, vremenu. Ko u čitavom tom lancu, hajde i vas da čujemo, znam da ste i dalje tu, vršnjačko nasilje je zajednički problem. I ja sam na početku najave, odnosno tokom same najave, rekla da jedni kažu da su deca dobro, da su oni dobri kada govorimo o njihovom ponašanju, da je problem u nama, roditeljima, odraslima. Šta vi kažete u čitavom tom lancu? Koji je najveći problem i kako se staje na put ovako jezivim scenama, gde drug toliko udari namerno svoju drugaricu da ona završi u operacionoj sali? Prije svega želim da kažem da, slušajući i ovaj slučaj, zapravo dolazimo od jednog zaključka da i pored toga što o vršnjačkom nasilju u Srbiji govorimo od 2008. godine, kada se prvi put javno, dakle, medijski govorilo o takvom jednom slučaju, mi još uvek očigledno ne znamo da reagujemo kada se nešto dogodi, a očigledno da još uvek ne radimo dovoljno na samoj prevenciji pre svega ovakvih događaja. Pomno sam slušala ovaj slučaj i moram da kažem da kada je reč o nasilju i kada je uopšte reč o detinjstvu, o dehumanizaciji detinjstva, svi snosimo odgovornost. Ja izbegavam reč krivica, ali odgovornost imamo svi. Pre svega roditelji, odnosno porodica,
Zatim, sve one ustanove obrazovanja u koje dete bude uključeno sa nekom 16. godinom života, dakle, od predškolske ustanove, škole, kasnije do lokalne zajednice. I mi zapravo ne smemo da ćutimo nad ovakvim problemima, jer oni mogu biti inicijacija kasnije sve više ovakvih pojava. Kad je reč o ovom konkretnom slučaju, naravno, možemo govoriti i o ulozi obrazovnog sistema, i o ulozi sistema socijalne zaštite, i zdravstvenog sistema, i sistema pravosuđa, istražnih organa, multisektorskom pristupu, ali u ovom slučaju, ukoliko je sve ovo ovako, kako sam ja sada to zapravo razumela, da je reč o nasilniku, o dečaku, kome ovo nije prvi slučaj, dakle, agresivnog ophođenja prema svom drugu ili drugarici, onda, bez obzira na to što se desilo van škole i van školskog dvorišta, možemo govoriti i o nekom propustu zapravo i obrazovnog sistema. Zašto to kažem? Pre svega iz razloga što i škola, odnosno obrazovni sistem, i zdravstveni sistem, i sistem socijalne zaštite imaju, pored svih drugih uloga, i ulogu preveniranja ovakvih situacija. Ovde je, koliko razumem, reč o školskim drugovima, mislim da sam u pravu, dakle iz istog odeljenja, je li tako? Jeste, da. I to se dešava, znači, prema ovoj devojčici prvi put, ali ranije se dešavalo i prema nekim drugim drugovima i drugaricama. Dakle, škola očigledno ima saznanje o eventualnom, da se može nazvati, poremećaj u ponašanju ovog dečaka. Dakle, on se na jedan način društveno neprihvatljiv ophodi prema svojim vršnjacima i škola je zapravo imala mehanizme da započne jedan proces, da kažem, vaspitnog rada i sa ovim dečakom, ali i sa njegovim okruženjem. I sa roditeljima, naravno. Deca koja su sklona ovakvom nasilju, ne mogu da tvrdim, ali u najvećem broju slučajeva su vaspitno zanemarena od strane svoje porodice. I to što se nije dogodilo u školi, to ne znači da razredni starešina, da tim, školski tim za prevenciju nasilja, pedagoško-psihološka služba, zapravo nisu mogle da reaguju. I tekako kako su trebale da reaguju pre nego da se sve ovo desi, u smislu pre svega razgovora sa roditeljima, posebnog praćenja, posebnog nadzora nad ovim detetom. I ukoliko, naravno, to ne bi dalo rezultata, veoma brzo da stupe u kontakt sa ustanovom socijalne zaštite, dakle u gradu u kome se to dogodilo, u ovom slučaju u Beogradu, dakle sa Centrom za socijalni rad, koji bi iz svojih nadležnosti preduzeo odgovarajuće mere prema porodici u smislu preventivnog i korektivnog nadzora, ili ako i to ne da rezultata, da se sa tim ide dalje. U tom smislu mislim da je tu napravljen propust. A znate što je moje pitanje sad? U redu, da. Konkretno slučaj o kom mi danas pričamo nije se dogodio u dvorištu škole, nije se dogodio na času, u samoj zgradi škole, ali ono što smo čuli od mame jeste da dečak konstantno ponavlja nasilje, odnosno nasilničko ponašanje, i uvek je neko drugi iz njegove neposredne okoline žrtva. I sigurno da su se neki od tih slučajeva događali baš u školi. I ovo što je bilo van škole, škola se ogradila i rekla da to nije u njihovoj nadležnosti i da nisu odgovorni jer nije bilo na teritoriji škole. Mi smo takođe kao televizija i kao redakcija kontaktirali školu jer smo želeli da dobijemo neki zvaničan odgovor od njih. Međutim, nismo ga dobili, ni na jedan telefonski poziv se nisu javili, takođe ni na naš e-mail nisu odgovorili, tako da smo, što se tiče škole, ostali uskraćeni za njihovu verziju priče, ali me zanima... Ja to pokušavam da kažem, da. Recite, izvolite. Pokušavam da kažem eksplicitno da to što se nije dogodilo u školi ili školskom dvorištu ili u toku školskog tog vremena, radnog vremena, nastave, ne znači da škola nema značajnu ulogu u okviru čitave ove situacije. Odnosno, vrlo je važno da definišemo da se ovo dogodilo između školskih drugova. Oni su deo istog razreda, istog odeljenja,
Prema tome, i svi ti slučajevi koje ste vi ranije nabrojali, razumela sam majku da su je zvali roditelji dece iz istog odeljenja i da su joj pružili podršku i na neki način je informisali da to se ne dešava prvi put, da se dešavalo i prema drugoj deci iz odeljenja. U tom smislu škola ne može da to stavlja po tepih. To je takođe školski problem. Dakle, ponovit će se možda prema nekom drugom drugoj drugarici, kao što je on i najavio, dakle on je i rekao, to ste vi rekli na kraju, dakle, obraćanja, ja mislim, razgovora jeste sa majkom. Jeste, majka je to rekla, tako je, da. Da je on rekao zapravo da jednoj devojčici da je ona sledeća. Nije važno da li on želi da širi strah ili ima zaista nameru da to i učini. Škola ima saznanja da kod dečaka ima izvesno poremećaj u ponašanju, da on nema nema dobru vršnjačku interakciju, odnosno da na jedan način, i tu škola učestvuje kasnije i u prikupljanju podataka ukoliko sistem socijalne zaštite pokrene bilo kakav postupak. Da vam kažem, ovde će doći i do krivičnog postupka. Vi znate i na izmene zakona, dakle, koji se tiču obrazovanja, gde učenik može biti udaljen sa nastave 5 dana, gde ocena izlaganja ulazi u proces. Ali hajde nam recite taj zakon. Šta je u okvirima škole? Šta je u okvirima razrednog starešine? Škola, da, izvolite. Koje su sankcije za takvog dečaka? Ne takvog, konkretno ovog koji je učinio ovo svoje drugarici stari, već bilo kome ko se nasilno ponaša. Da, ovo što je novo jeste da prvo da učenik može biti udaljen iz škole, da učenik može dobiti negativnu ocenu iz vladanja, da ta ocena ulazi u opšti prosek, ali po prvi put škola može da pokrene postupak pred sudom prema roditeljima, koje je reč o maloletnom licu. Ali to je jedan deo priče, to su konsekvence. Zapravo škola najviše može da uradi na prevenciji. Ja sam 15 godina provela u školi kao nastavnik i kao učitelj i kao pedagog, bila deo neposrednog vaspitno-obrazovnog rada. Škola je ovde imala, i škola apsolutno ima saznanja da ovaj dečak na takav način komunicira sa vršnjacima. I škola je morala da reaguje, bez obzira na to podvlačim, što se nije dogodilo u školi i školskom dvorištu. Reč je o deci iz iste škole, u ovom slučaju čak iz istog odeljenja. I ono što želim takođe da kažem kod ove devojčice koja je preživala taj traumatski događaj, sama majka je rekla, dakle, da je imala veoma stresne reakcije u smislu spavanja, u smislu povlačenja u sebe. Doći će tek do tih nekih posttraumatskih stresnih reakcija gde ovoj devojčici zapravo treba pomoći. Od toga da će imati bolna sećanja na ovaj događaj, do možda uznemirujućih snova kada je reč o ovom događaju, do smanjenja zanimanja za neke uobičajene aktivnosti, za možda smanjenje koncentracije, za pretjerani oprez, za pretjerani strah, mnogo toga može da se desi. I tu je uloga škole veoma važna. Dakle, škola sada ima veoma složen zadatak, a to je pre svega rad sa ovom devojčicom, dakle, koja je doživela ovakav vid vršnjačkog nasilja sa veoma teškim povredama, a istovremeno i rad sa ovim dečakom koji očigledno na takav način komunicira. Povrh toga, škola će morati da obavlja i posebdan rad i sa roditeljima ove devojčice i sa roditeljima ovog dečaka. U tom smislu je uloga obrazovnog sistema zaista velika i ne možemo ni jednog trenutka ovde govoriti o tome da škola nema odgovornost ili ulogu u odnosu na sam događaj. Da, hvala vam, gospođo Aranđelović, što ste nam zaista temeljno objasnili sve šta je moguće. Gospođo Tišma, za sam kraj, kratko da mi prokomentarišete, da li grešimo kada za dete koje pretrpi vršnjačko nasilje kažemo da je žrtva, a za drugo dete koje je počinilo to nasilje kažemo da je nasilnik? U životu je to tako. Neko je žrtva, neko je nasilnik. Često se dešava, ne kažem za ovaj slučaj, ali često se dešava da neko dete je dugo žrtva, pa da jednog trenutka postane i nasilnik, da uzvrati ili da već napravi neku situaciju koju ono napada. A da li je za Saru, koja je sve ovo relativno skoro pretrpela i još se nije u potpunosti oporavila, a povratak u školu kuca na vrata, još uvek sve sveže za bilo kakvu vrstu posledica?
sve je još uvek sveže i ima Sara sa roditeljima koji jako prate sve što se dešava i sa dobrom saradnjom sa školom zaista može mnogo lakše da prođe nego da su svi nezainteresovani, znate. Mislim, neke posledice uvek ostanu, blede vremenom, ali je najbitnije kako će ona sutra biti prihvaćena i bitno je da, majka je rekla da fizičko ne treba da radi. Bitno je da u odelenju bude stalno fizički bezbedna, da oko nje se ne dešava ništa što može da je ugrozi, povredi, da se oklizne, da padne, da tako dalje. To je ono razumevanje koje deca trebaju da imaju, a škola, ja verujem duboko, ako nije preduzela, da će preduzeti, jer mi imamo propise koji nas obavezuju da u različitim situacijama preduzimamo sve ono što možemo da preduzemo da bi zaštitili dete. Ono koje je ugroženo, dete koje ispoljava takva ponašanja i njegov razvoj je ugrožen, znači i tu škola mora da preduzima i da zaštiti to dete, njegov razvoj, ali i drugu decu od posledica njegovog ponašanja. Hvala vam što ste bile moje gošće. Milice, hvala vam što ste podelili svoju tešku priču sa nama i želimo da Sara što bezbolnije prođe kroz sve ovo, ali da pre svega zdravstveno bude dobro.